U subotu smo bili na takmičenju u Beogradu, u Kompakt dvorani, jedno od najvećih takmičenja u Srbiji. Bili su plesači iz cele Srbije. Nas je učestvovalo 20-ak u različitim kategorijama i jako smo zadovoljni postignutim rezultatima. Eto, da pomenemo i rezultate i u kojim kategorijama ste dobili eto nagrade. Osvojili smo pekar i prvo mesto u kategoriji Swan Kids, to je kategorija deca, street dance početnici. Oni vežbaju svega 8 meseci i baš nas je iznenadilo to zlato. Uzeli smo još jedan pehar u kategoriji jazz balet, mala grupa, to su juniori u pitanju, u izuzetno jakoj konkurenciji. Zatim bili su dobri i solisti, tu je Draginja Kostadinović igrala jazz balet i bila je treća u svojoj kategoriji. Zatim Teodora Madić je bila druga i Mila Manić, one su u juniorskoj kategoriji, Mila je zauzela treće mesto. U kategoriji hip hop duo juniori, takođe Tanja Denčić i Vladana Blagojević zauzela su prvo mesto. Kakvi su tvoji utisci kao koreografa? I negde pretpostavljam da je to i dodatni podstrek da nastavite da radite još bolje. Ja sam bila iznenađena u određenim kategorijama kada smo zauzeli prvo mesto, zato što su uvek, da kažem, Beograđani, Novosađani, jer to su plesni centri, Beograd, Novi Sad, Kragujevac, izuzetno jaki plesni centri, a mi smo već sada sa njima u ravni, tako da sam bila iznenađena, naravno srećna. I uvek volim da napomenem da je Srbija, tačnije Beograd Dance Factory, već petu godinu za redom u kategorijama jazz i modern ballet svetski prvaci. Tako da mi imamo od koga da učimo i tako stižemo već polako njihove standarde. Kakvi su vaši planovi za dalje? Što se tiče sada trenutnih planova, spremamo koncert koji je u petak, 24. maja. Tu će učestvovati sva deca i početnici i malo napredne i bolje grupe. Imaćemo goste iz Bele Palanke koji imaju dugi niz godina tradiciju baletsku, tako da ćemo njih ugostiti. I nakon toga idemo polako na raspust, na letnje pripreme i u septembru otvaramo novu sezonu.